kako uštediti pola količine drva, a postići potpuno istu temperaturu. Znači, suština je u pravljenju rešetke sa drvima. Evo, sad ću vam to pokazati. Znači, stavljam sa strane dva drveta. Ona moraju biti ista kao i ova drva koja ću ubaciti na kraju. Znači, pripremim malo sitnijih da mogu to podpaliti. Uzmem samo jednu kocku. Jednu kocku podvojim na tri dijela. Znači, minimalni su troškovi svega. Preko tog stavim sitnije komade drva da mogu uhvatiti. Sve se radi, suština je da pravim rešetku i na tu rešetku stavim najmanju moguću količinu drva, a da dobijem potpuno istu temperaturu. Evo, to bi otprilike bilo to. Sad ću staviti veća drva. Sad stavljam veća drva, znači drvo ide preko rešetke. Ja imam, ovo je kotao koji grije čitavu moju kuću, spojen na radijatore i grije kuću, grije stan od 100 kvadrata. Ko nema to, ja stavljam drva što bliže rezervoaru, tamo ima rezervoar mali vode. Ko nema kotao spojen na radijatore, potpuno isti princip što s tim što može ovu rešetku primaći malo bliže ovam. Stavljam drugo drvo. Evo vidite, znači, sve se svodi na to da sam stavio samo dva drva. Dva drveta i malo ovih sitnijih da to može uhvatiti. Još jedno drvo sa strana. I to je to. Preko tog idem. Još jedno drvo samo. To je rešetka. Znači, ovo samo tri drveta koristim. Tri drveta i nešto sitnijih komada. Sad ovu rešetku, sad da ne bi se zadržavali, pokazat ću vam samo kako da ovu rešetku potpalim. To je to. Ovo je efekat rešetke loženja kad pravim rešetku od manjih komada drva. Evo vidite, dole je prostor i gore u sredini. Znači, drva će kompletno uhvatit plamen. Plamen, jak plamen, i izgorit će u potpunosti, stvoriti veliku temperaturu. Kako god da piše u uputstvu, da možete ove luftove smanjivati, da bi postigli efekat štednje goriva, ove ili ja imam gore ove luftove, nikad ne smanjujte luft. Nikako. Drvo mora imati najjaču temperaturu, najbolje gorit da bi postiglo efekat. Ako smanjite luft, drvo neće gorit, samo će čadit. Evo iza možete vidjeti da je u mene to spojeno na radijatorsko grijanje. Ja sa ovim kaminom grijem čitav stan. Evo sad ste vidjeli kako to izgleda. I ovo, otprilike ova tri drveta će gorit sat vremena i dobit ću idealnu temperaturu stana. Do sljedećeg videa. Vidimos.